Predstava Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, od 16. septembra biće na redovnom repertoaru teatra Carte Blanche. Komedija, već smo pričali o toj komediji ovde kod nas u programu, ali prosto najavljujemo novu sezonu. Glavne uloge igraju Ned Arnarić i Feđa Stojanović. E, Feđa nam je gost ovoga jutra. Dobrodošli. Hvala. Ovoga prepodneva. Da. Pa dobro, više, već je blizu podneva. Da. Dobro, e sada, kakav je osjećaj, dakle, raditi nešto što je stubilo 70. izmamljivalo potpune osmehe od svih i dan danas je tako za sve oni koji ponovo gledaju to. Pa to jeste jedno od naših remek dela ili remek dela sa onih prostora. Pa jest, to je verovatno jedna od najboljih komedija napisana posle rata. Imala je tu srećnu okolnost da je taj tekst Milena Raleta Nikolića prepoznala Soja Jovanović. Pozvala je divno dva glumca, Milenu Dravić i Slobodana Đurića. I to je zaista onako jedna mitska televizijska drama. I 40 godina je ona odolevala. Naslednik prava, Bojan, sin Milana Raleta Nikolić, nikom nije dao to. Nikom živom nije to dao. I onda se jednog dana pojavio naš reditelj Erol Kadić, koji mu je objasnio novu potpuno koncepciju, gde to neće biti priča, ljubavna priča između dva mlada čoveka, nego između dvoje ljudi koji su onako, da kažem, kasnim zrelim godinama. Da, sada, s obzirom na to da mnogi znaju većinu replika na pamet. Da. Koliki je to sad rizik, šta tu sme da se menja, šta mora isto onako da se izgovori ili odigra, kako publika ne bi rekla, pa nisu to baš uradili na najbolji mogući način, a s ciljem da kažu, mnogo je ovo bolje sada. Pa da vam kažem, mi smo već prošli premijeru, tu neku vrstu strepnje smo također prošli, to je naišlo na zaista onako divan odziv publike, svima se to dopalo, dopalo im se i ta varijanta da to igraju dva ozbiljna u godinama čovjeka. U najboljim godinama. Tako da, te sve dileme smo prošli, to funkcioniše savršeno. A imali ste te dileme? Bili ste ovde u programu i vi, Ned Arnarić, to je bilo negde krajem aprila je bila premijera. Imali smo velike dileme. Imali ste dileme? Kako, na koji način? Znali ste da radite pravu stvar? Nije to bilo ništa sporno, ali prosto uvek igrate zbog publike. Znate, kad smo mi na generalnoj probi, kad je bio sin od pisa Bojan, kad je on gledao tu našu probu, kad su mu krenule suze na oči, pomešane sa smehom, mi smo znali da smo pobedili. I stvarno, mislim da smo pobedili. Fantastične su reakcije bile ljudi koji su to gledali, bilo je nekih napisa u novinama. Tako da, prosto nas sad čekaju neka velika gostovanja i ovde u zemlji i u svetu. Pa prvo ćemo malo u Srbiju, pa ćemo onda malo u Australiju, pa malo u Ameriku, pa u Kanadu, pa u Norvešku i tako dalje. To je lepo, da. E sada, koliko svaki vaš umetnički izražaj se odražava na vreme, na aktualni moment? Dakle, ajde opet da se uporadimo sa onim 70-im. To je nekako sve bilo, odnosno da li je bilo, po vašem mišljenju, bezbrižno, potpuno spokojno, dvoje mladih ljudi i njihova priča, a sada kakav je ovo moment sa dvoje koliko godišnjaka? Pa znate kako, to su dve tipske ličnosti. On je jedan, sad po ovoj našoj novoj koncepciji, jedan ostareli, vrlo uspešni poljoprivrednik, a ona je jedna takođe dama u godinama koja to nikad nije uspela da nađe svog partnera, ni on nije uspela da nađe svog partnera. I zapravo se taj susret, ja to zovem, ovu predstavu i ovaj tekst zovem srpskim kratkim susretom, gde se oni sretnu, gde se sve zavole i zapravo to je jedna večna priča, nezavisno od vremena. To je dirljiva priča. Molim? Da li je dirljiva priča? I dirljiva, i smešna, sve. I lepa, i za plakanje, i za smejanje, tako da sve ima tu da se doživi. E, ali što se tiče filmova, serija, snimali ste i to u... Pa umeđu vremenu sam to radio. Evo, završili smo ovo i 12 epizoda Babe sa Češlja. Završio sam, dobro, to ste već gledali, film Vlažnost. I sad je ono što je vrlo aktualno, to je jedan kratki igrani film, zove se, vrlo teško da i ja izgovorim, zove se Fluffy. Fluffy. To je režirala jedna mlada rediteljka, Lee Filipovski. I taj film ima veliku čast da bude u zvaničnoj konkurenciji festivala u Toronto. To je baš onako veliki događaj za naš kratki igrani film. Kako ne? I eto, ja imam čast da igram u tom filmu. Da, ali kad kažemo kratak igrani film, onda očekujemo da je vrlo namenski tema odabrana.
i da se tim kratkim filmovima se generalno šalju poruke. Pa ovaj film nema tu vrstu poruke. Znate, ovaj film je takođe jedna vrlo čudnovata ljubavna priča. Takođe, ali čudnovata zato što postoji jedan objekat koji nije čovek. Ali, mislim, glupo imam ja da pričam, sačekajte premijere pa ćete da vidite. Da postavljamo o čemu je reći. Inače, dobro, kod vas sve u redu. Prošlo leto, brzo. Jeste, nažalost, u letu... Radno. Mene jako boli to što leto prolazi, ali ja volim vodu, volim Dunav. Užasno sam vezan za Dunav i... meni strahovito. Pa dobro, samo ovih par dana biće kratkotrajno zahlađenje. Da, kažu da će biti lepo ponovo, pa dobro, vratit ću se ja. Kažu da leto nikad duže neće trajati nego ove godine. O, daj Bože, daj Bože, ja se radim u tome. Treba verovati u to. Mnogo vam hvala na gostovanju. Sve najbolje. Vidimo se kad bude bilo povoda. Dalibor Mitrović je sada sa nama, on je novinar Skandala. Dalibor, dobro jutro. Reci nam o čemu pišu tvoje novine za...